To je nama drago da ima o čemu da se priča, ali evo da stavimo break na sve ovo ođe i da stavimo akcent našu dragu Marinu. Marina ima prilog o prvoj jugoslovenskoj starleti. To je odradila jednom prilikom, malo se posvetila tome. Kaže Marina, zanimljiva priča. Pa eto, draga režija, ako je spremno, pogledamo. A ja čitam ovdje. Jugoslavija je bila poznata kao zemlja u kojoj žive najlepše žene. U modnim magazinima, za razliku od današnjice, kada su naslovne strane pune obnaženih žena punjenih plastikom, koje sebe u nedostatku konkretnog zanimanja nazivaju starletama, mogle su se videti samo prirodne lepotice koje svojom pojavom nikoga nisu ostavljale ravnodušnim. A prva među njima bila je čuvena Zorica Gajdaš, koja se iz medija davno povukla, ali je svom velikom prijatelju Lazaru Šećeroviću dala dozvolu da mi ispriča njenu priču. Zorica Gajdaš je počela filmsku karijeru i ona je bila prva i najčuvenija. Sve druge su bile potpuno u njenoj senci, danas je neke druge spominjali, su praktično ne toliko bitne kao ona prva starleta. Ona je bila seks simbol, ali je bila veoma čedna. Ona je prirodna plavuša. Imala je tu divnu kovrđavu kosu, taj fantastični njen strug, njena bista i sve je bilo potpuno pravo pravcato. Žena koja je žarila i palila Jugoslaviju ima samo jednu zajedničku stvar sa današnjim starletama, a to je želja da izađe na naslovnim stranama. Ali tu sva sličnost prestaje. Svojim neprevaziđenim šarmom i lepotom oduševljavala je filmske reditelje, te je tako imala prilike da se pored Ljubiše Samrđića, Milene Dravić i Borisa Dvornika pojavi u filmovima Litovi Lovito i Sirota Marija. Ona je više bila gurnuta, nju su zbog njene lepote tražili. Ona nije interesovao film i gluma mnogo, znate. Ona je prosto bila prisiljena, ne, to je sve ono, pa je bilo šteta da ona ne bude zabeležena. Imate glumice prelepe, ali koji su je to tako, što bi mi rekli, kod drvo Javorovo? Ona ne, naprotiv, ona je sve plenila. Najlepši devojci Jugoslavije koja je diktirala trendove u modu uvela leopard print, nije odoleo ni svetski poznat dirigent Zubin Mehta, koji je kada je nakon koncerta u Dubrovniku ugledao Zoricu Gajdaš, praktično ostao bez teksta. I u momentu kad vidi Zoricu, on zastaje ovako i prestaje da se klanje, to je bio tako interesantno. I onda se okreće polako da počne još jedan put pogleda. I on je toliko bio zbunjen, ne može da zaznamo, smo sinjorina, prego, molim vas na večer, bežiti Zorica, naravno, prava, ona naša ponosna srpkinja, beograđanka, odbija. Iako je šarmantna plavuša savršene figure svojim slikama u novinama mamila muške uzdahe, momcima nije bilo lako da Zorici i priđu i sa njom se upoznaju, a za to su imali, bogami, veoma valjan razlog. Zorica Gajdaš potiče iz jedne vrlo ugledne srpske patrijarhalne porodice, oni imaju još jednu sestru i četiri brata i oni su je uvek pratili, tako da ona nigde nije mogla da ide. Zbog toga malo su se i plašili, znate, toliko lepa i zgodna, to su kidisali nju, tako da je to bilo uvek na jednoj velikoj distanci. Za razliku od današnjih lepotica koje vole da se svom odrazu ogledalu svakodnevno dive i svoje selfije dele sa bezbrojnim pratiocima širom društvenih mreža, Zorica Gajdaš nije bila svesna svoje lepote. Kako ona toliko meni kaže, pa kako svi lude, pa šta sam ja tako specijalno, pa že ti si božanstve, pa je moguće, pa je stvarno, pa je to pravi, pa nije kompliment, rekao, to je činjenica, rekao, zar ne vidiš da su se cela Jugoslavija, naravno u svim kabinama šofera bile su njene slike, znate, one godišnje ili kalendari i to sve, to je bilo nešto fantastično. I kako je to sve prestalo, pitate se. Jednostavno, Zorica se zaljubila i postala majka, nakon čega je rešila da se posveti slikarstvu, za koje je bila jako talentovana, a deo tog dara prenela je i na svoju ćerku Leonidu. Ona danas živi daleko od blicava i kamera u svom stanu u centru Beograda, a njena priča sa pravom je svrstana u premijerne urbane legende.